biće i pritisak međunarodne zajednice, jer je ona frustrirana zato što nije mnogo napravila. Što se tiče Severa, prosto nije pokazala tu vrstu imaginarnosti ili nekakvog. Sve nekako teklo suviše po nekoj inerciji, nekako se sve zaustavilo. Deseta godina se skoro ništa nije dešavalo do ruše. Oni su dosta tog sredstava uložili na Sever, ali to je otišlo u džepove Srpske liste, tako da se i zbog toga osjećaju frustriranim, ali i svoju frustraciju isto tako prebacuju na kosovsku vladu. Mislim da je ovo moment kada, momentum da kažem, kada sve tri strane treba da se usaglase sve po pitanju opstanka te zajednice na Severu. Pa, dobro, da li taj pritisak međunarodne zajednice koji je bio neefikasan svih ovih godina, čuli smo od strane Brisela da oni, ajmo kažem, preporučuju, pa onda osuđuju Prištinu što ne ispunjava svoje obaveze, ali konkretnih nekih akcija nije bilo. I sam Aleksandar Vučić, predsednik, je rekao da, odnosno izrazio sumnju u iskrenost moderatora tih pregovora. Pa, znate šta, dijalog Priština-Beograd je samo na početku bio, da kažem, na neki način uspešan, potpisan je taj sporazum. Zbog tog sporazuma predsednik Vučić je dobio veliku podršku na Zapadu, živo je sve do skora. A baš tu veliku, bez ikakvih prigovora, bez obzira na stanje u samoj Srbiji, a pri tome nije napravio veliki iskorak u ključnim poglavljima koje su neophodna za pristup članstvu Evropske unije. Tu smo tako reći stagnirali, čak išli unazad. Što se tiče svih onog što se dešava u Srbiji, može se reći da smo išli ka demokratskoj regresiji i autoritarizmu koji je došao do nivoa kada zapravo predsednik Vučić je jedini arbitar u svim situacijama za sva pitanja koja se pojave na dnevnom redu u Srbiji. Znači, prosto oni tolerišu i to zbog, rekao sam, tih geostrateških prioriteta koja su sad osnovni u opredeljivanju njihovog angažmana u regionu, znači bezbednostno, i kao što sam rekla, svi ti aranžmani koji se pravi vezani su upravo za tu njihovu percepciju da će na taj način integrisati strateški Srbiju u Zapad. I to je tako i vide tu situaciju. Da li će Vučić u jednom momentu stalno zbilja da se prelomi, to je drugo pitanje. Pre svega imajući u vidu taj veliki blok koji je kao antizapadan, mislim na medije, mislim na obrazovanje, mislim na akademsku zajednicu, na Srpsku pravoslavnu crkvu, pa i veliki deo opozicije. Znači, on se nije još uvek prešao na način da menja svoju politiku, pre svega za početak medijsku politiku, pa sve ove ostale koje su neotporne, kako bi se stvarno išlo ka evropskim vrednostima. Znači, to još uvek ne postoji, ali ovo recimo da je prvi korak. Da li je on uspešan ili ne, to ćemo videti. Znači, onda smo imali tih 5 godina koje su otišle na podelu Kosova, ništa se nije dešavalo za tih 5 godina, onda smo imali COVID i sad imamo novi jedan period dolaskom Bajdenove administracije koja je se očitovala oko tog pitanja na jedan vrlo jasan način. E sad, nije do kraja to se sprovedeno, ali u svakom slučaju američka diplomatija je vrlo sada angažovana, da kažem, u regionu sa nekim, da kažem, vrlo jasnim porukama i Bosni, i Srbiji, i Kosovu. Koliko će to da se realizuje, to je isto pitanje. A što se tiče samog dijaloga Beograd-Priština ove 2 godine, on je zapravo bio jedna simulacija dijaloga gde se 2 strane, tako reći, nisu ni sretale i da je posrednik, pre svega Lajčak, nije bio baš mnogo uspešan u tome i da su ova 2 naknadna sporazuma, Brisel 2 i Ohridski sporazum, donesena u prisustvu američkog predstavnika i da je to bila neka, da kažem, da je to bio glavni faktor u prelamanju, u presuđivanju oko toga da li će ti sporazumi biti doneti ili ne. Kao što znamo, naknadno je Beograd se, odnosno premijerka Brnabić je napisala pismo gde je rekla da se ne priznaje određene delove tog sporazuma. Sad imamo informaciju da je to pismo povučeno, tako da
tu je sve vreme bilo više osuđivanja jednih drugih, a malo se toga radilo i pomeralo. Sad, ova situacija sa Banjskom, ona je definitivno okrenula situaciju u korist Kosova, da kažem, zato što je Kosovo dovela na granicu i na neku... I to je bila završna faza nekako za okruživanje tog teritorijalnog suvereniteta unutrašnjeg i to je sad jedan, kako kažem, jedan novi moment s kojim Beograd treba da se suoče. Prema tome nema više vraćanje na to pređašnje, nego već treba da se prilagodi aktuelnoj situaciji da se postavlja na način koji pomaže toj zajednici. To je ono što sad treba da bude i politika i Beograda i Prištine.